pokušavamo da obezbedimo pripreme van Pirota, nešto što fudbalski klub Radnički, čini mi se, godinama sebi nije mogao da priušti. Procena je da bi takve pripreme bile dobre, ne samo zbog uslova, jer na kraju krajeva i Pirot ima dobre uslove, ali možda zbog organizacije ekipe, zbog tog nekog druženja, jednostavno mislim da bi bilo dobro da desetak dana svi odu negde na pripreme. Kako, kada, gde, o tome će svakako stručni štab odlučiti. Mi iz uprave smo tu samo da pokušamo da logistički pomognemo oko realizacije tog svega toga.